Možemo razgovarati? Razgovarati? Sad? Ne, kasno je. Toliko smo dugo bili skupa i želio bi da ostanemo u dobrim odnosima. Dosta je, Mateo. Prošlo vrijeme. Ili se želiš vratiti? Ako se želiš vratiti, ja mislim da... samo želim da ne bude loše. Ja sam odlično. Okej. Dobro, htio sam te još nešto zamoliti. Mislim da bi najbolje bilo da više ne rolamo zajedno, da se ne zbunjujemo. Ne, ništa ti ne brini. Ja se nikad ne zbunjujem. Što se mene tiče, gotovo je. Ali čini se da ona koja je zbunjena nisam ja. O kom sad pričaš? Ti si najpametniji dečko kojeg znam. Ali čini se da nisi u stanju zbrojiti 2 i 2. Nemoj mi reći da nisi skužio da je Luna zaljubljena u Simona.